Deficit, malo manji privredni rast i nešto više štednje u narednim mesecima, to su neki od zaključaka posle dvonedeljne posete delegacije MMF-a Srbiji. Kako će to uticati na realizaciju ranijih planova, u Dnevniku govori Verica Kalanović, potpredsednica vlade. Dobro jutro, hvala vam što ste gošće Dnevnika. Dobro jutro. Dakle, tokom ovih pregovora bilo je reči o infrastrukturnim projektima, da li ova planirana štednja i ona ranija preporuka da se bolje kontroliše uloženi novac u infrastrukturne projekte, znači da će neki od planova morati da budu odloženi. Srela sam se sa predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda i ozbiljno smo razgovarali o tome kako će u narednom periodu da se upravo ovaj aranžman odrazi na realizaciju infrastrukturnih projekata. Ali pre toga rekla bih šta su za mene tri ključne reči prilikom potpisivanja ovog aranžmana. Najpre, dobra vest je da je aranžman postignut, da je sporazum potpisan. Druga dobra vest je da i Srbija shvata da je neophodno da kao i druge zemlje više štedi i racionalnije troši novac. A treća koja za mene nije dobra jeste da je ta štednja usmerena gotovo u trećini predviđenih sredstava na realizaciju infrastrukturnih projekata. Ali vreme je teško i odluke moraju da budu teške. U ovom trenutku se još uvek ne zna koji će projekti biti ugašeni, ali je sigurno da će neki projekti u narednom periodu morati da budu odloženi za određeno vreme. A zna li se bar otprilike koji će i posle, odnosno uprkos štednji, imati prioritet, da li je reč o velikim, manjim? Sigurno je da će prioritet imati veliki projekti i započeti projekti, jer dobar je samo onaj projekat koji je završen i to smo se 1000 puta uverili da ma kako projekat bio veliki i važan, ako ostane nezavršen i neiskorišćen, novac nije upotrebljen na pravi način. Ono što ja uvek ponavljam je, infrastruktura je osnova za razvoj društva. Mi sigurno u ovom trenutku možemo da kažemo da ti nezavršeni infrastrukturni projekti će predstavljati kočnicu nekom bržem razvoju sredina u kojima su bili predviđeni. Da. Sljedeće pitanje nema veze sa MMF-om, ali ima sa infrastrukturom, ima sa infrastrukturnim projektima. Podsjećaju vas poslednjih dana meštani Belog Polja kod Pirota na obećani vrtić koji je, kako oni kažu, trebalo da bude već započet, već izgrađen, međutim nema ga, deca kreću u vrtić nekoliko kilometara daleko. Šta se desilo sa tim vrtićem? Ja taj projekat pratim detaljno, bez obzira, a sad posebno što je u žiži javnosti. Ono što je sigurno je da će vrtić da bude završen i da obećanje nije lažno obećanje, nego prosto moja večita dilema da li treba raditi projekat bez obzira što neke procedure i zakone stavljate u stranu i ne poštujete, ili treba raditi upravo u skladu sa svim procedurama i zakonima. Ja sam i ovde se odlučila da projekat bude urađen u skladu sa svim procedurama. Procedure su takve da je bilo potrebno nekoliko meseci da se obezbedi vlasništvo nad zemljom, odnosno objektom koji treba da bude rekonstruisan, i nekoliko meseci da se uradi projektna dokumentacija. Umeđu vremenu su bile potrebne mnoge saglasnosti i birokratija još jedanput pokazuje da predstavlja ozbiljnu kočnicu efikasnosti za realizaciju infrastrukturnih projekata. Šta je u ovom trenutku aktuelno? Ja imam informacije da je projekat završen i da je prošao reviziju i očekujem da bude u NIP-u za nekoliko dana. Pretpostavljam da nećemo sada dobiti novi rok, ali da li očekujete vi do kada bi eventualno, u kojoj godini ili u kom delu godine taj vrtić mogao da bude gotov? Mnogo puta kad dam rokove, ja dam rokove na osnovu onog vremena koje je potrebno da se projekat završi građevinski, a zaboravim da birokratija uvek odnese malo vremena. Ali ono što je sigurno da će u toku naredne godine projekat da bude završen. Dala sam dosta širok rok, tako da sigurna sam da neću pogrešiti. Dobro, i ta glomazna birokratija je takođe jedno od pitanja za koje je odgovorna vlada, ali nećemo se danas... Moramo mnogo da radimo na tome. Da, nećemo se danas time baviti, budući da je najaktuelnija tema zapravo ekonomska kriza i novi talas ekonomske krize i mere koje bi vlada u tom smislu mogla da preduzme da bi zaštitila i privredu i građane. Međutim, još se, čini mi se, sabiraju efekti onih prethodnih mera donetih krajem maja, kojima je trebalo povećati likvidnost privrede i smanjiti broj nezaposlenih. Pa kakvi su vaši podaci, koliko su te mere imale efekta?
Pa da podsjetim, radilo se o merama koje su tad odgovarale na ono što su bili najveći problemi u privredi, znači to su nezaposlenost, nelikvidnost i siva ekonomija. I mere su bile upravo usmerene na prevazilaženje tih problema i privreda koja je bila najzainteresovanija, naravno, jer se radilo o njihovim privrednim subjektima i uzela aktivno učešće. Ali da podsjetim, na svim tim merama se u prethodnom periodu radilo i postignuti su neki rezultati. Najpre ona koja se odnosila na oslobađanje poreza i doprinosa poslodavcima za novozaposlene i prevođenje radnika iz sive ekonomije u legalne tokove, odnosno na zapošljavanje novih radnika. Na samom početku bilo je onog našeg srpskog čekanja šta će da se desi, međutim, ovih dana me ohrabruju podaci da je, eto, do današnjeg dana, da napamet ne govorim, 1221 poslodavac zaposlio 2436 radnika. Ako grubo pogledamo šta to znači, to je tek nešto ispod 2500 radnika, pominju se mnogo veće cifre, ali uvođenje i 2500 radnika u legalne tokove jeste neki uspeh. Ne onoliki koliki bismo želeli, ali predstavlja pomak. Druga, koja se odnosila na zapošljavanje radnika podsticajima investitora, je dala takođe dobre rezultate. Da podsjetim, doneli smo novu uredbu, nov podzakonski akt koji omogućava duple podsticaje u onim područjima gde je nezaposlenost iznad proseka, republičkog proseka i koji su preko 50.000 stanovnika i za sve nerazvijene opštine. I taj poziv za investitore otvoren je krajem juna i traje do 9. septembra i ja pozivam one koji investiraju da imaju još nekoliko dana da svoju dokumentaciju dostave SIEPI, ali ono što je do sad stiglo je pokazatelj da će mera da da dobre rezultate, jer samo Jura u Leskovcu, Leskovac je jedan od tih gradova, predviđa zapošljavanje 1500 ljudi koji će početi sa radom, ne svi 1500, ali će neki od tih ljudi već početi u februaru mesecu. Samo da podsjetimo, za svako novo otvoreno radno mesto tu se dobijaju subvencije. Da. Sad, kada je reč o nelikvidnosti, ovih dana u Privrednoj komori podsjećaju da je taj problem sada možda još i veći, nelikvidnost privrede još i veći nego 2008. uoči prvog talasa ekonomske krize, pa i privrednici i Privredna komora predlažu nove mere koje se ne razlikuju bitno od onoga što je tada doneto. Reč je o skraćivanju roka za plaćanje dugova na 30 do 60, odnosno 45 do 60 dana. Da podsjetim, potpuno je normalno da je u ovom trenutku kriza veća nego pre nekoliko meseci u privredi, zbog toga što smo upravo prošli jedan težak period. Naravno, najavljuje se i novi talas krize i potrebno je da se regulišu obaveze države i javnih preduzeća. I da podsjetim, ta mera je upravo pokrenuta iz mog kabineta zbog toga što moji savjetnici su veliki privrednici i znali su šta znači ograničavanje roka plaćanja države, državnih organa, javnih preduzeća, lokalne samouprave na njihovu likvidnost. I mi smo već napravili analizu. Ta mera se već sprovodi. U prvoj fazi, do duše, pre nekoliko dana premijer koji je podržao ovu meru je izašao sa određenim podacima kolika su dugovanja. Prvo je bilo potrebno napraviti spisak ko sve duguje od države, državnih organa, javnih preduzeća, lokalnih komunalnih preduzeća, lokalnih samouprava privrednicima i konačno je taj ukupan nivo dugovanja utvrđen. Ispostavilo se da su različiti nivoi dugovanja i da su različiti problemi. Kad je u pitanju država, to je nešto ispod 10 milijardi i država ograničava svoje plaćanje na 60 dana. Kad su u pitanju javna preduzeća, videli ste da postoje i sa jedne i sa druge strane dugovanja, ali mi ćemo inicirati da se ti problemi rešavaju pojedinačno. Znači, ako se gleda ukupno koliko duguje EPS, to ne znači da EPS nema obavezu da nekom od kog je naručio neke usluge ili radove plati svoje za 60 dana. Znači, ova mera će do kraja godine biti
i razrađena i bit će na dnevnom redu i bit će implementirana prema privrednim subjektima. Nemam još mnogo vremena, ali moram da vas pitam još nešto što ste najavili za septembar. Dakle, bez obzira na one mere koje su ranije donete i bez obzira na tih 2.500 novozaposlenih, prema nekim podacima nekoliko stotina hiljada, pa čak i milion je radnika u sivoj zoni i dalje, odnosno radi na crno. Najavili ste strože kontrole za septembar. Pa nije moguće imati sa jedne strane samo podsticaje, oslobađanje poreza i doprinosa da biste preveli radnike iz sive ekonomije, sa druge strane nemati strožiju kontrolu i mi idemo na oba koloseka. S jedne strane doneli smo odluku o oslobađanju poreza, sa druge strane ozbiljno radimo na podizanju kvaliteta inspekcije. Ovaj projekat radimo zajedno sa USAID-om uz podršku Američke komore, uz podršku i Privredne komore. Evo 27. septembra imamo jedan veliki skup upravo posvećen inspekciji i efikasnosti i ja najavljujem i strožije mere. Najlepše vam hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala vama.